Danas, sad bi deca rekla, danas nam je srećan dan, našoj školi rođendan, posle 40 godina, evo me opet ovde, presrećna sam, predivna je škola, ono što, o čemu sam ja sanjala svojevremeno, evo danas se ostvarilo. Kažem, srećna sam kad sam videla punu školu đaka i dece, pa sad i ono što sam rekla, nek mi profesori ne zamere, ali zaista mislim da treba razumeti decu, mladu generaciju. Davne, 1978. kad je počela reforma srednjeg obrazovanja. Godinu dana smo bili izdvojeno odeljenje Šabačke gimnazije, a kao škola, Mačvanska srednja škola, počinjemo te 1978. Kako je bilo? Prvo, ja uopšte nisam razmišljala o direktorskom mestu. Nisam znala apsolutno ništa o rukovođenju. Ja sam bila profesor književnosti, srpskog jezika, u stvari u osnovnoj školi. Dnevnik ispod ruke, moja deca, moji đaci, moj život. Međutim, dobila sam zadatak, zaista zadatak ispred rukovodstva opštine, da konkurišem. Prvo na mesto pomoćnika direktora dok smo bili u Šabačkoj, a zatim se nastavilo i postala sam direktor. Imala sam 40 godina, relativno mlada, sad imam duplo više, još više. Da vam kažem iskreno, malo pre sam naglasila da ništa nisam znala, zaista ništa nisam znala, ali mi je mnogo, mnogo, mnogo pomogao profesor, direktor gimnazije Aksentije Vekić. On me naučio, on me savjetovao šta i kako da radim. Tako da sam ja pod njegovim uticajem bila prve godine i radila, slušajući njega, bila sam samostalna. Mnogo toga je bilo i lepog i ono što nije bilo lepo. Ono što nije bilo lepo, nije ga bilo mnogo, pa bih htjela prvo nje to da kažem. To je prve godine profesor fizičkog vaspitanja je bio alkoholičar i morala sam da ga otpustim. Savet profesora, direktora, da tako kažem, Lekića je bio da savjetujem njemu da on napusti školu, da, jer bi ga pratila moja kazna dalje. Tako da, to mi je bio idealan savjet, jer ja zaista ne znam kako bih ja mogla da kažem nekom napolje. Mislim, takva sam osoba, a znam da bih morala to da uradim. To je jedna ružna pojava. I druga, kada je profesor matematike, zaboravila sam njegovo ime i bolje što sam zaboravila, celom odeljenju dao nule iz matematike. I kad sam ga pozvala da razgovaram sa njim, on kaže, pa ne znaju ništa. Rekao, dobro kolega, ja mislim da smo mi ovde, ako deca ne znaju, a ne znaju, naravno, treba da ih naučimo, valjda smo tu da ih naučimo, da im kažemo, ako ne znaju, naučite ih. Kaže, pa ne znaju ništa, ne mogu da ih naučim. Rekao, kolega, sad vi od mene dobijate nulu, s obzirom da ste dali celom odeljenju nula, a moj savjet je da u roku od 24 sata odete iz Bogatića, da vas ne prati moja pratnja. Pismena. Da. E, to su tako one dve najružnije stvari koje su mi se desile. Teški su uslovi bili, to znate i vi kao učenici te škole. Teški su uslovi bili, zaista. Nismo imali ništa u početku. Imali smo školu,
to, i ništa drugo. E, trebalo je nabaviti sva ta sredstva, dobro, nabavljali smo postepeno, rasli smo, razvijali se, bilo je lepo, a najlepše od svega, čini mi se, to je bilo kad generacija izađe, pa onda čujemo da su, čujem, jer interesovalo me naravno, pa sam svakako htjela to da znam, kad čujem da su naši učenici recimo primljeni na fakultetu ispred učenika Šabačke gimnazije, ispred učenika Beogradske gimnazije itd. To je bilo ono najveća moja radost. I drugo, kad su mi donosili nagrade. A osvajali smo zaista divne nagrade, recimo kad je pobedio u Kairu na takmičenju sveta u što znaš o saobraćaju sa Miletom Miletićem. On je vodio tu sekciju i bili su, i kad sam dobila zlatnu značku kad je doneo i pehar, pa to je zaista bilo zadovoljstvo. Ili recimo upoznavanju književnog dela Mirjana Stefanović, mislim da se prezivala. Ona je vodila tu sekciju i osvojili su prvo mjesto na međurepubličkom takmičenju upoznavanju književnog dela. Pa onda ovako ova druga takmičenja usputna. Tako da su to zadovoljstva. I da naglasim da je kolektiv, kao kolektiv, bio u to vreme zaista idealan. Tu i tamo moglo je da iskrsne nešto, ali sve to bilo onako na nivou. Vremenom se uspostavljalo fino. A učenici? Učenici? o tome bih ja rekla nešto ovako. Učenici su za mene broj jedan u školi. Kad se napravi neki eksces, nisu kriva deca, krivi smo mi stariji, ja sam to uvek govorila. I govorila sam mladim profesorima koji su dolazili, iako ja nisam bila mnogo stara, ali govorila sam kolegama mladim kad dođu, uradite tako da vas deca zavole, kad zavole profesora, voleće i predmet koji predajete. I tada neće biti problema. Primer, Čulo Mihajlo. Da. Primer, Vlado Grbić. Koji od početka bio jeste. Primer Joksimović, sadašnji primer. Ima puno tih primjera koji su poslušali, zaista ovako. Jer deca su deca uvek i mi smo bili deca. I ja sam bila nestašna kad sam bila đak. I ja sam znala da pravim ne. Pa treba decu razumeti, pomoći im, savjetovati im. Ne znam da li je to bilo kad ste vi bili đaci, kad su deca jedno odalenje uhvatilo dnevnik i ispravljali ocene. Nije bila deca kriva. Bio kriv profesor koji je predavao narodnu odbranu. Ostavio je dnevnik za vreme odmora, dvočas bio, ostavio dnevnik u razredu, izašao da popuši cigaru. A ko od đaka to ne bi radio? Pa, mislim, uvek treba razumeti onu drugu stranu. Kaznama. Nekada, ono što su nekada, davno, kad su šibe bile i grdnje, kazne i to, ne vaspitavaju se mlade generacije na taj način. To je ovako moje mišljenje. Možda sam ja, s obzirom da sam dosta stara i da mi deca leže na srcu, ali ja sam uvijek tako mislila. I recimo tada, kad je to bilo, tražili su na kolektivu da tražili su na kolektivu da kaznimo one koji su to uradili, jer nisu hteli da se odaju. Bili su kompletni u odeljenju, neće da kažu ko je to uradio. Ja sam ušla u odeljenje i rekla, recite mi, priznajte mi, neće biti niko kažnjen, dajem vam reč. I nisam dozvolila da se kazne. I to je, naravno, završeno. Tako da, sad čujem da se žale, nisu više deca ono što su nekad bila. Deca su uvek deca po meni. Đaci su ih đaci, treba ih voleti, poštovati njih, usmeriti. I ja mislim da bi bilo daleko bolje nego kaznama. U redu kaznom jedinicu ako nisam učio, mada ja nikad nisam dala, kao profesor, nikad nisam dozvolila da mi dete izgubi godinu dana zbog moje ocene. Nateraću ga da nauči nešto za tu dvojčicu, pa ga čekam iduće godine. Tako da, mislim,
Jesu, generacije su se promijenile, vremena su se promijenila, ali mi stariji moramo da se menjamo. Pomalo da se menjamo, mi vremena se menjaju i mi s njima. Iz vašeg odgovora sledi da je teže bilo biti tad direktor u to vreme, nego sad, posle 40 godina. Sada ne znam. Kako ste podršku imali? Podršku? Podršku sam imala u početku, da tako kažem, u početku političara. Da. Prve godine, već druge, malo je ta podrška opadala, ali imala sam prvo podršku mog supruga, koji je bio u opštini načelnik. Kadrovi su bili problem u početku. U početku. U početku je bilo strašno. Bilo je nas devetoro koji smo konkursom primljeni te 77. koje smo 78. stupili da radimo kao samostalna škola. Ali smo imali podršku još uvek te 78. podršku Šabačke gimnazije, pa su nam slali. Mi smo raspisivali konkurse, ali se nisu javljali ljudi, nije bilo, tada je bilo malo profesora. I onda su nam oni pomagali, slali su nam svoje profesore kao ispomoć, dok ne primimo svoj kadar. E, onda smo primali, onda je počelo, mislim, ipak se to širi, šta ja znam, ljudi završavaju, studenti završavaju, javljaju se, dolaze. Najveći problem nam je bila matematika, najveći problem. To je ovako, malo je bilo profesora matematike, a ovo ostalo se popunjavalo i imali smo dobar kadar, solidan. Već 79. to je već bilo sasvim sve u redu i na kraju dalje sve je išlo kako treba. Da vas pitam, šta je potrebno za dobar rezultat u jednoj obrazovnoj ustanovi? Da li posvećenost celog kolektiva, direktora? Potreban je dobar direktor. Naravno, potrebna je sloga kolektiva. Tu smo zbog dece, zbog nas, naravno. Niko neće da radi za lepe oči. Ali tu smo mi prvenstveno zbog te dece koju vaspitavamo. Ako se mi počnemo svađati, raspadati, ako dođe do nesloge, to se čuje, mala je ovo sredina, malo mesto, sve se zna, to neće biti dobro. Međutim, nije bilo, zaista nije bilo nekih problema. Ja tu i tamo bilo, ali to su sitnice neke kojima ne treba pridavati značaja uopšte. Tako recimo, Mihajlo Ćulum je znao kad se oženio da putuje iz Beograda i da mi svakog, profesor istorije, da svakog jutra na vreme dođe u školu. Ja jesam rasporedom uradila tako da mu prvi čas, ne damo prvi čas da bude slobodan, da uhvati autobus, ali... On je bio zaista zahvalan tome. On je bio divan profesor. Pa plakali su đaci u Beogradu što im diraju, što im, kad je trebalo da ode u penziju. Pa tražili su da ih izvede do kraja školske godine i nisu dozvolili. Taj direktor nije bio dobar direktor. Ja bih dozvolila da radi duže, da izvede generaciju. Pa eto, neka čuje i moj Belotić i moj Bogatić, jer vidite, ja sam, moram naglasiti ovako, ja sam rođena u Crnoj Gori, u selu, živjela u Cetinju, počela gimnaziju. Odnosno, pre nego što sam pošla u školu, otac je dobio premeštaj, živjeli smo u Skoplju. Iz Skoplja u oči rata došli smo u Cetinje, tu sam počela gimnaziju. Gimnaziju sam završila u Beogradu kod svog strica, pošto su oni imali mušku decu, onda su strina želela devojčicu, pa sam ja bila kod njih. Tako da fakultet završila u Beogradu. Udala se za mog Bogoljuba, došla u Belotić, u selo i presrećna sam. Verujte, evo, da kažem, proživjela sam, pa imam 81 godinu, 58 punih godina sam ovde, proživjela sam predivan život. Dalje, Bogatić, škola u Bogatiću je moj drugi dom bio.
I ja i sada vrlo često idem u školu, iako tamo malo ima ovih koje sam ja primila. Ja sam baš i Oksimu rekla jednom, rekao, bre, pa čovječe, pa ti otpusti sve one koje sam ja primala. A onda zadovoljstvo videti vas, generacije moje dece, a to je s obzirom na malo mesto, pa nema, ne mogu proći, a da me ne sretne bar desatoro njih dva dan, kako se šta radi, pa to je zadovoljstvo čoveka. Mislim, to je ono što, i još jedno zadovoljstvo, to vam moram pokazati, moram ustati i pokazati vam nešto što me ovako, moja kuća, mislim, moja porodica, naravno, usput, ovo su moji unuci, od mog sinovca, jer ja, nažalost, nisam imala dece, ali eto, kažem, imala sam sve generacije mojih učenika. Evo, ovako samo, s obzirom da ja nemam naočare, mislim da ću vidjeti. Ovo su mi napisali kad sam odlazila u penziju, kolege moje. Naš dragi profesore, prijatelju dece, ljudino. Dece, ljudino. Za tragove. Za tragove koje su u nas i decu ugradila, za tvoje širom otvorena vrata, za sećanje, da te volimo i pamtimo. E, recimo, ovakve stvari me zaista, zaista oduševljavaju, eto, čovjek ipak čovjek. Čovjek voli, shvatila sam da su me voleli, da su me zaista poštovali do kraja, evo, i do sada. I znam da su me i voleli, a volela sam i ja njih. Hvala vam na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Na čemu, drago mi je bilo. Drago mi je bilo da ste došli. I da zdravim.